Ik kom voor fit nurses leveren. Hela. Ik ben al welkom, hè? Ja, dat is zeker. Voilà. Kada je kriza prouzrokovana koronavirusom dovela do zatvaranja njegovog restorana, belgijski kuvar Nils Prost nije se povukao. Vrlo brzo je postao jedan od 30 najboljih kuvara Belgije koji sada kuvaju za radnike zdravstvenog sektora širom zemlje. My sister-in-law is a nurse at the emergency room here in the hospital. Moja rođaka radi kao sestra na hitnoj pomoći ovdje u bolnici i rekla nam je da je restoran za osoblje zatvoren zbog koronavirusa. To je zapravo bio eureka moment za nas. Žena i ja smo se pogledali i rekao sam, pa mislim da bi trebalo da počnemo da kuvamo za sestre i doktore i ostale medicinare i za svo osoblje u bolnici jer je njima energija najpotrebnija sada, jer ovo je tek početak krize. Nakon što je odlučio da rad restorana preorijentiše na hranu za medicinsko osoblje obližnje bolnice, Nils je provjerio sa svojim dobavljačima da li su zainteresovani za ovu inicijativu. Odmah sam pozvao neke od dobavljača i ispričao sam im priču. Kuvat ćemo za sestre u bolnici ovdje u Lijeru i dobio sam odgovor odmah. Ja imam povrće, ja imam dobrog mlevenog mesa, ja imam slatkiša koje sam dobio iz pekare odmah do restorana, tako da sam pozvao upravni odbor bolnice, a oni su bili veoma srećni što želimo ovo da radimo. Sada Nils Prost priprema 160 obroka dnevno i isporučuje ih obližnjoj bolnici sredinom dana od utorka do petka, a medicinsko osoblje zamenilo je goste u restoranu. We like the initiative a lot. Veoma nam se dopada inicijativa jer moramo dugo da radimo u zaštitnim odelima sa naočarima i maskama. Tako da posle 4 sata pravimo pauzu ili pokušamo da napravimo pauzu i tada možemo da zaista uživamo u ukusnoj hrani. To nam daje mnogo energije da radimo sljedećih 4 sata do kraja smene. Ovo nam je jako potrebno i zaista cenimo to što radi za nas. Restoran za osoblje je zatvoren. Takva je mera vlade. Ne možemo da otvorimo svoj restoran zbog te mere i jedino što možemo da obezbedimo su neke grickalice i kafe mašine. Tako je dobra hrana od Nilsa mnogo više od toga. To je pravi obrok za njih. Jedna kreativna agencija, kada je saznala za potez ovog vrhunskog kuvara, ponudila mu je pomoć da svoju inicijativu pod nazivom Nahranimo medicinske sestre podigne na viši nivo. Sutradan je web stranica Nahranimo medicinske sestre bila podignuta, Facebook i Instagram profili također, tako da smo mogli da uputimo nacionalni poziv svim šefovima. I od tada je sve krenulo brže i brže i brže. Zahvaljujući ovoj inicijativi, Nilsove kolege su također svoje kuhinje stavile u službu medicinara i sada širom Belgije 30 najboljih kuvara priprema obroke za osoblje u 40 bolnica i domova za negu. Dobar zalogaj uvek ima visoku vrednost, a u teškim vremenima vrednost mu je neprocenjiva, baš kao i ljudskoj dobroti.